За мене безказно, я раді так войси. Запомни того, хто може жадити з ним. U stvari ne možda, nego sigurno najbolji predsednik opštine je Vladan Pacić. Dobro veče. Dobrodošli na treći po redu koncert, besplatni koncert za građane Rakovice i na završetak Rakovičkog leta 2017. Večeras uživamo u muzici, a opet nas ima nekoliko hiljada. Večeras za nas svira grupa Zana, ja ih pozivam da se popnu na binu, da uživamo svi u njihovoj muzici. La la la.
Gajević je, Nataša Gajević! Cura koja je ostala upamćena, nažalost ili na sreću, samo po jednom hitu, Rukuju se rukuju, Nataša Živković! I evo, punih 20 i kusur godina, ja sad skoro dijelim i krevet sa njom i život sa njom. Hoću da čujem, dame i gospodo, jedan veliki aplauz za moju lepšu polovinu, Jelenu Živanović! Dobro večer, dragi, uvek si rado biti gost. I jabuke i vino čekaju, jureš preko će pesti. U Baški, mesec je žun i laska, mi čopla se na jug, a ti se vrti boku. Ajmo, Miki! Dobro veče, draga, kažem ti, lijepa si ko Boga. Zašto žuriš kada patim bez milovanja tvoj? Sad spavaj, pokrivat ću te ja, sanjaj, dok plamen svijeća sja, zove, odomimo do dana. Lijepa noć! Hajde, usreći me malo što prej! Gdje ćeš se sakriti, rano bolje na licu sve, budu plakale s obmene. Thank you.
koncert u Budjeviću.